ovom tutorialu pričat ću o tome je li bolje kupiti gotovu konfiguraciju, složiti kompjuter. Po meni bolje je složiti kompjuter zbog toga što tu birate komponente koje vam trebaju, koje vam se sviđaju, kvalitetne komponente znači, a i sada šopovi kod kojih uzimate komponente za slaganje kompjutera daće vam dosta velik popust ako uzimate sve komponente od procesora pa do napajanja i sve ostalo. A i ponudit će vam slaganje besplatno, a i da plaćate, možda ćete platiti 100 kuna, to je 15 eura, što je ništa. Jer dobijete uslugu kvalitetnu. Gotove konfiguracije, ako kupite, tu je 99,9% da će vam nešto nedostaje. Ili će procesor biti prejak, a premalo RAM memorije, ili će biti obrnuta stvar, slabo napajanje, loša grafička kartica itd. Stoga moje mišljenje je da je puno bolje složiti kompjuter nego uzimati gotovu konfiguraciju. To je bilo to za ovaj tutorial, nadam se da ste nešto naučili.